Taman sam se opustio. Ušao je čovjek koga ne želim ni na slici da vidim. Bane Dimić. Ivana? I znači obili mu studio. Naš svakom po zasluzi. I što vas dvojice nastavite da pratite ovo, jasno? Naravno. Pomiluje nas grešne. Znao sam. Ali Vlado... Šta Vlado? Šta Vlado? Što me lažeš? Ta Vlajna nam je navukla veliko zlo. Ne mogu sad o tome. A ja svima pričam da kad idem kod vas, idem kod... Kod doktora. Ne grešiš, jesam. Ja lečim ljudsku dušu. Imam nešto za tebe. Čista ekskluziva.